Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tačno u podne. Na samom početku našeg današnjeg druženja želim da vam saopštim jednu lepu vest. A to je da zbog velikog interesovanja, fantastične gledanosti, a prevashodno na vaše insistiranje, emisiju Tačno u podne u buduće možete gledati i petkom. Elem, kao što znate, upravo vi putem Twittera, Facebooka i Skype-a učestvujete u toku i stvaranju ove emisije tako što na dole navedenim internet stranicama i profilima postavljate pitanje mojim današnjim gostima. Pre nego što ih predstavim, ne zaboravite da pozovete dobro poznati broj telefona 30 63 450 i da se uključite u našu čuvenu Pink Cink rubriku. Sa mnom danas u studiju Katarina Živković i Boban Rajović. Zdravo, dobrodošli. Zdravo, bolje te našli. Hvala, bolje te našli i veliki pozdrav svim tvojim gledalcima. Katarina, tvoji fanovi su te tražili ovde danima. Neumorni su. Da, pa sam rešila i da ispunim njihovu želju. A Boban i tebe su svašta nešto pitali isto, ali sve će doći na red. Kaća, kako se snalaziš sa društvenim mrežama? Imaš li Facebook profil ili Twitter? Iskreno, snalazim se ok. Imam Facebook profil na kome se trudim da u poslednje vreme provodim što manje vremena zato što sam primetila da mi oduzima jako puno slobodnog vremena, ali prosto to je komunikacija sa fanovima, prijateljima. Eto, trudim se. Puštaš nove pesme i slično? Pa naravno, da. Naravno. Bobane, ti imaš nekoliko profila? Pa ja lično ne vodim nijedan. Zaista, na Facebooku bukvalno nikad nisam. Imam Azra Momimović iz Srebrnika koji me vodi svoj fan team i ona to stalno prati. Čak i desi se dosta dana da prođe da ne uđem ni na taj fan team zato što nemam vremena. Zaista, puno radim, imam dosta sporednje stvari pored estrade koje moram da postignem. Tako da, nemam vremena, ali znam da postoji dosta lažnih profila, ali jedan jedini pravi je Boban Rajović fan team. Boban Rajović fan team. Tako je. Dobro. Kad će pretpostavljam da si imao... Ja također, izvinite što prekidam, moram samo da pohvalim moj oficijal, Katarina Živković oficijal. Tu su stvarno predivne devojke koje to vode, koje se brinu za moju karijeru, sa kojima se redovno čujem i komuniciram. Eto, ovih puta im pozdravljam i zahvaljujem se. Pretpostavljam da si imala problema sa lažnim profilima. Pa ne mogu da kažem da je to problem. Znaš, imam jako puno tih nekih lažnih profila i sad par mojih drugari i drugarica su mi rekli: pa zašto, kad ti pustimo poruku, zašto ne odgovaraš ili zašto pišeš one nebuloze? Kažem, ljudi, imam taj jedan svoj profil na kojem jako malo, mislim, tih pravih prijatelja, nekde oko 150-200, da ne mogu da se setim, a ovo ostalo, reko, to nisam ja, to morate da proverite. Dobro, javljaju mi iz režije da imamo nekoga na vezi, halo? Halo? Dobar dan. Halo? U programu ste? Da, ovde mi je iz Sopota. Vodite. Htjela bih da pozdravim Kaću, da pohvalim njen izgled. Naravno, duga kosa je duga kosa i to je naša Kaća. Hvala, hvala. I da pozdravim sve vas u studiju. Hvala. I da je pitam da li postoji mogućnost da snimi neku reklamu za kozmetiku ili tako nešto slično, pošto je ona sinonim za lepotu. Joj, hvala, lepo, baš ste divni. Pa ne znam, znate kako ovaj... Aha, treba da odgovorim sada ili... Dobro, reći ću ovako. Još uvijek nisam dobila ni jednu ponudu, ali eto, ako me neko bude dozvao, rado ću da je saslušam i da razmotrim sve to, ali zašto da ne? Halo. Bila da nam je pukla veza. Bobane, ti si nedavno snimio jedan sjajan duet sa slepom pevačicom. Pa da, u pitanju je Kristina Ivanović, duet koji je neki 3 mjeseca star. Iskreno ti kažem, ponosan sam na to, iz razloga što je to onako spontano se desilo. Kristina je onako indirektno zatražila neku vrstu pomoći da bi izašla malo iz anonimnosti. Mene palo na pamet da bi mogli da snimam duet. Ona je odabrala pjesmu i na našu sreću odabrala pravu pjesmu kod Marka Nikolića. Snimili smo dobar spot, to je krenulo i mogu ti reći da onako baš je dobro, dobro prihvaćeno. Ja sam se malo prijatno iznenadio kako je to prošlo kod publike, tako da srećan sam zbog toga i veliki pozdrav za Kristinu Ivanović. Pozdrav za Kristinu, a mi ćemo da čujemo sada neku drugu tvoju pesmu. Pa čućemo Dripac ili Oprosti mi, kako god. Hajde, izvoli.